Nekoliko pitanja koja su od velikog značaja za srpsku javnost. U medijima je juče ili prekjuče objavljena vest da je nadležno tužilaštvo odustalo od dalje istrage oko navodnog atentata u Jajincima, atentata na tadašnjeg predsednika Vlade Srbije. Moje pitanje glasi, zašto je nadležno tužilaštvo odustalo od dalje istrage? Koje su činjenice utvrđene da bi dovele do toga da nema nikakvog osnova da se nastavi istraga? Iako je situacija takva da nije bilo i da nema razloga da se dalje vodi istraga, moje pitanje je zašto je srpska javnost obmanjivana godinu dana ili nešto više o tome da je izvršen atentat na predsednika Vlade. To je jedna ozbiljna igra koja nikome ne donosi dobro, koja govori o nestabilnosti u našoj državi, koja ugrožava ne samo nosioce visokih funkcija, nego i sve građane Srbije i stvara jednu ružnu sliku o našoj državi. Naravno, to se odražava i na investicije i na sve ono što predstavlja život u jednoj zemlji. Da bi situacija bila još gora, pre dva meseca u gradu Nišu je u dva navrata, prvo pokušaj, a onda je i uspelo paljenje automobila načelnika policijske uprave Niš. A noćas je u istom gradu upaljen auto zamenika gradonačelnika Niša. To je u sklopu priče o bezbednosti u kojoj žive građani Srbije, u povećanom nivou borbe protiv kriminala i sve one bajke koje slušamo svaki dan, a imamo situacije, verujte meni, ja sam 57 godina Nišlija, nikada se nije desilo da se načelniku policije upali auto i nikada se nije desilo da se bilo kom gradskom činovniku, a kamoli zameniku gradonačelnika, upali auto. I moje pitanje za predsednicu Vlade, za ministra unutrašnjih poslova i za ministra, odnosno ministarku pravde, šta zna o ova tri slučaja, znači Jajinci i dva spaljivanja automobila u Nišu.